По таквиму исламске заједнице у Босни и Херцеговини вечерас са Акшем намазом наступа благословљена ноћ Лејлетул Мирадж. Исламски извори о овој благословљеној ноћи говоре као о ноћном путовању Мухамеда алейхиселама од Мешџидул Харама до Мешџидул Акса и даље у више сфере нематеријалног свјета. У првом ајету суре Ел Исра се каже: «Хвален нека је онај који је у једном часу ноћи пробео свог роба из храма часног у храм далеки, чију смо околицу благословили како бисмо му нека знамења наша показали. Он уистину све чује и све види». У овој благословљеној и одабраној ноћи Аллах Дželшануху прописао је клањање намаза. Zanimljivo je primijetiti da je namaz kao obaveza, dužnost i jedan od stubova islama objavljen i propisan na nebesima. Ova Mubarek noć tradicionalno se obilježava u džematima islamske zajednice, prigodnim ibadetima i programima u kojima se evocira sjećanje na ovaj izuzetan duhovni događaj i podsjećaju vjernici i vjernice na važnost iskrenog vjerovanja u nedosjetilne istine vjere o kojima nedvosmisleno govore izvori islama.